Ovo je nešto najlepše što sam ja pravila, a verujte mi, kad budete videli kako je ovo unutra, a punjeno sirom, pogledajte samo kako je ona mekana, možete da savijete koliko želite, stvarno je nešto savršeno. Stavit ću kvasac, ovdje ima 8 grama suvog, a možete 25 do 30 grama svežeg. 200 ml mlake vode i jednu kašičicu šećera. Stavit ću malo brašna i čekat ću da nadođe kvasac 5 minuta. U nadošli kvasac dodat ću mleko, 200 ml. 3 kašike ulje. Sad mogu da dodam brašno. I jednu punu kašičicu soli. To je sve što nam je potrebno za testo. Možete da dodate i jedno jaje ukoliko želite, ali nema potrebe. Ću to lepo da umutim pa ću da dodajem postepeno brašno. Evo testo kako je fino mekano, stavit ću u vanglicu i čekam 30 minuta da naraste. Stavit ću jednu kašiku ulja preko testa. Sad je testo potrebno da podelimo na 3 jednaka dela. Jako je fino mekano, ništa ne premešuju. Oblikujemo loptice, sklonimo sa strane i odmah možemo da počnemo da razvlačimo. Stavimo malo brašna i razvučemo jednu tanku koru. Onoliko koliko može ova kora da se razvuče. Kad razvučemo skroz tanko, ovdje sam istopila 50 grama putera i dodala malo ulja. I sad premažemo celu koru. Ovdje imam kravlji sir, to je tvrdi sir, ali sam ja izrendala baš sitno i dodala samo jednu kašiku pavlake. I premažemo preko cele kore. Isto tako prebacimo drugu koru preko sira, lepo razvučemo i opet premažemo sa puterom. Može i samo ulje da se koristi, ali meni nekako bude lepše kad ima bar malo putera. Sad stavljam opet sir. Isto tako razvučem tanko i treću koru. Sad kad sam cijelu koru premazala, sad je potrebno da sklapamo. Uzet ćemo donji deo kore, pa ćemo da dođemo negdje do polovine. I isto to ponovimo sa druge strane. Ovdje. To je jako fino, premazano puterom i sirom. I sad desnu stranu i levu. Samo da dobijemo ovako jednu kocku. Isto kao kad sklapamo burek kad pravimo. Ovo je nešto jako slično i jako lepo, vidjet ćete kad se bude ispeklo. I sad opet isto to radimo. I slobodno razvucite jer ovo testo se baš lepo razlači. I jako su tanke korice, fine, samo ih lepo odvojimo i prebacimo. Može uvijek pomalo putera da se doda. I opet malo premažemo.
ovaj preostali putar. I ostala nam je još jedna korica i nju isto lepo prebacimo, ušuškamo i polako vučemo koliko može. To je tako fino filovano. Evo kako treba da nam izgleda to testo. Malo spustimo rukama dole testo i prebacimo na papir. Puno je lakše, pa ćemo lako da prebacimo u tepsiju. Sad možemo da je spustimo dole i da je oblikujemo kako želimo, da li je okruglu ili ovako četvrtastu. Možete i običan pleh. Evo, ja sam je pritisnula baš dosta i sad je baš tanka. Pokriću je krpom i čekam 15 minuta da naraste. Evo, baš je lepo narasla, puna tepsije. Umutila sam jedno celo jaje i malo putara, što je preostalo, možda jedna kašika. I pečemo na 200 stepeni, 35 do 40 minuta. Stavit ćemo foliju čim porumeni. Pogledajte vi ovu lepotu. Pekla sam 45 minuta, ali sam stavila foliju čim je dobilo zlatno-žutu boju. Sad samo da se prohladi, a onda ćemo da isečemo. Još uvek je vruća, ali ja stvarno više ne mogu da čekam. Sad ćemo da izvadimo iz tepsije. Pogledajte kako je ona lijepa od ozdo. To je tako mekano kao sunđerčić. Premekano. Ovo je nešto najlepše što sam ja pravila, a verujte mi, kad budete vidjeli kako je ovo unutra, a punjeno sjerom, i ovo vrelo je, pogledajte vi ovu lepotu. Uz šolju jogurta ili mlijeka ništa nam više ne treba. Pogledajte samo kako je ona mekana, možete da savijete koliko želite, stvarno je nešto savršeno. Možemo da stavimo nešto od suhomesnatog ovde i da stvarno bude jedan kompletan obrok i to baš onako delikates, što kaže moj suprug. Stvarno je predivno, ja vam predlažem da probate. Ovaj sir se stvarno otopio, pa daje tako predivan ukus. Eto, to bi bilo za danas, pišite mi u komentarima. Pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.